Dobar dan. Ovo je promocija knjige koja je nastajala u prethodne dve godine i to zahvaljujući projektu i portalu Balkanist, čiji je inače direktor i glavni odgovorni urednik kolega Oleg Bondarčenko. Mi iz Društva novinara Vojvodine imamo čast i priliku da ugostimo kolegu Olega i njegove saradnike i da na ovaj način u Kulturnom centru Novog Sada predstavimo njihovu knjigu. Inače, ovo je i sastavni deo saradnje koju Društvo novinara Vojvodine ima sa Kulturnim centrom Novog Sada, a protokol o toj saradnji je potpisan još pre 4-5 godina. Ovde sa nama, pored Olega, su i kolega Igor Damjanović, koleginica Jelena Zelenska, takođe novinar, i naš sugrađanin, doktor Drago Njegovan, koji je istoričar i politički analitičar. Za početak predlažem da kolega Oleg predstavi knjigu i predstavi ceo projekat koji, pretpostavljam, nije baš najpoznatiji našim pre svega Novosađanima. Dobar dan, poštovane dame i gospoda. Hvala, gospodine Petro, za mogućnost napraviti prezentaciju tu u Novom Sadu. Ja bavim se Balkanima baš 13 godina, od 2008. godine, kad prvi put došao sam kao novinar na izbore, bili u januaru predsednički izbor 2008. godine tu u Srbiji, i od tog vremena bavim se Balkanima kao novinar, kao politikolog, kao politički konsultant. I, nažalost, mislim da ovde je prostor za saradnju iz Rusije uvek bio više nego mogućnosti Rusije, nego mogućnosti praviti neku saradnju. U 2018. godine, posle izbornoj kampanji u Bosni i Hercegovini, gde sam bio, pomislio što treba ovo iskustvo za 10 godina iskoristiti i napraviti neki portal, neki online portal, sajt. Onda u oktobru 2018. godine bio osnivan naš projekat balkanist.ru. Samo za mene to je bio kao neko hobi, kao neka mogućnost napraviti sve što je bilo za 10 godina napraviti u online portal, zato što bio sam još u 2008. godine, pravio sam u Beogradu jedan od prvih rusko-srpskih poslovnih foruma, koje pravili smo uz pomoć i trgovinskog predstavništva Rusije, ambasada Rusije i Srpske radikalne stranke još u to vreme, u 2008. godine. A nakon toga došao tu veliki ruski biznis. Baš mi je drago i srećan sam što danas nema velikoj ruskoj kampanji, biznis kampanji, koja bi nemala svog predstavništva u Srbiji. Baš svi imaju, i Gazprom, i Lukoil, i železnički putovi Srbije, danas radi ruska železnička kompanija, državna kompanija, i na kraju došao Rosatom, kao najveća, jedna od najvećih svetskih kompanija u atomskoj energetiki, i ona takođe ima svoje predstavništvo u Srbiji. I zato što dobro znam puno ljudi od ruskog biznesa koji radi tu, koji ima interese, koji isto postali balkanisti za svi ove godine. I zato i napravili smo sa mojima prijateljima, sa ruskimi, posebno sa ruskimi
академиками, Еленой Пономаревой, Никитой Бондаревым, Екатериной Энтиным, Энтиной, Петром Искандеровым направились в Моовый портал. И данас ми имамо русский портал balkanist.ru на русском языке, balkanist.rs на сербском языке, YouTube-канал «Балканист», Telegram-канал «Балканист». И еш че бити надамся, да еш бичи и више. На русском порталу данас имамо аудиторию около 160 хиляда гледаутса месечно. На сербской верзии портала мало мание, але такодже има своя аудитория читаутса. И на YouTube каналу само неколико месяца он ради, и сад имамо неколико хиляда гледаутса. И у Телеграму, као новым медиамам. Овде у овом зборнику можете да пронаджете најболи текстови нашег портала за годину и по дана од 2019. До почетка 2021. Године. Овде има портрети различних политичара Србији и не само Србији, а и Босни и Хрватској од Добрице Ћосића и Франјо Туджмана до Радована Караджича, али и Изетбеговича, Миларада Додика и Александра Вучића. Овде можете пронаћите пуно текстова политичкој публицистике, посебно што се тиће политике, религије. Ми смо у Русији, као ту на Балканима, ви имамо изузетно искуство, але, нажалост, за разлику од вас, стального, мирног, дугогодишног, више од 100 годишног живота различних нација и вера. Има код нас Северни Кавказ, где стално живе пуно муслимана и православца, и од 19. века живе у миру, да, само имали смо проблем пред 20 година у Чечењији, како ви знате. Али имамо муслимана и у Татарстану, и у Башкортостану. А отворено могу да кажам, ја сречен, што данас први пут дошао председник Татарстана Минниханов у Сараево. И вероватно ово руско искуство мирног живота православных и мусульманских народа может быть искористена и ту на Балканима, и не само у Босни и Герцеговины, али также и на Косово. Овде можете пронаджите также пуно текстова за путовање, где ми правимо промоцију Србији и Републици Српској за руског читауца, за руских туриста. У советское време ми имали моду, кад пуно люди шли у Грузију на одмор, због храни, због пића, посебно вина, и сунца, планине, море и тако далее. Од 2019. године нема више директних летова за Грузију. Имамо доста лоши у политичком контексту односи са Грузијом. И ја направио промоцију Србија и Република Српска боле од Грузији. Зато што има боли однос према Русима. Али све то што руски турист може пронаджати у Грузији, он више од тога може пронаджати ту само мало море. А све друга има и има баш пуно. Сречен сам што ми правили прву велику новинарску екипу, такозвани прес-тур руских новинара, више од 35 човека, 35 издавачких куча и медија, први пут у животу у Републици Српској.
I jednu nedelju bili smo u oktobru 2019. godine sa velikim ekipom u Republici Srpske na čelu sa predsednikom Saveza novinara Rusije Vladimirom Solovjevom. I ovde možete da pronađete takođe tekstove članke o ovom putovanju. I na kraju zbornika, na kraju mog govora, mogu da kažem šta možete takođe pronađete tu moju malu priču, ona se zove Poslednji dan diktatora Montegorije i vezana sa još jednoj bivšoj republici Jugoslavije i njegovoj budućnosti. I hvala, moram da kažem, zahvalnost izdavačke kuće Službeni glasnik, koja napravila tu u Srbiji ovu tiražu vrlo brzo, vrlo kvalitetno i u dva tiraža ovoj knjigi tu u Srbiji u dva puta više nego u Rusiji. To je bitno. To je bitno i hvala našim srpskim kolegama i hvala vam, gospodine Petar, hvala Novom Sadu, Savezu novinara Vojvodine i Kulturnom centru Novom Sadu za mogućnost ovoj prezentacije. Hvala. Добрый день. Я приношу извинения, что я буду говорить по-русски, и Игорь переведет. Я прекрасно говорю по-сербски, но у меня есть психологический барьер. Я еще не научилась выступать публично на сербском языке. Добрый день. Я желаю, да вам се прво извиним за то, что ću вам се обратити на русском. Я отлично говорим srpski jezik, međutim imam tremu da govorim javno, tako da ću se obratiti na ruskom jeziku. I ja očin blagodarna i svem kto se ovdje nas zdes prinjel za etu vazmožnost vystupit i raskazat o novom zamečajnom zbornike. Ja sam veoma zahvalna svima koji su nas primili u ovom zdanju i koji su organizovali ovu manifestaciju, gdje mogu reći nekoliko riječi o ovom izvanrednom zborniku radova. Etat zbornik, on važan i dla ruskog čitatelja, i dla srpskog, tem što on objedinjajet i privlikajet vnjimanje i pokazavajet na samom djelju dolgu i glubokuju robotu učin balšova kolektiva i avtorov i organizatorov. Zbornik je bitan zato što prikazuje duboku i obiman posao i autora koji su tu zastupljeni, a i organizatora jednog velikog kolektiva. Здесь опубликованы тексты, которые несколько лет уже выходили на портале Балканист. Ovdje su tekstovi koji su nekoliko godina izlazili na portalu Balkanist. Portal postoji na srpskom i na ruskom i oba izdanja su bitna. I ja nadeju što teper, kada eto vse stalo bolje takim suštenom, što že možno tjati v ruki, to i sam portal, koji už dostatečno popularen, on получит vse bolje široku auditoriju. Kada je sve to što se nalazi u nekoj elektronskoj verziji našlo i praktično da se može uzeti u ruku, to će pomoći da već prilično popularan portal postane još popularniji. Когда Олег пригласил меня участвовать в авторском коллективе портала «Балканист», я сначала немного сомневалась, потому что до этого момента все аналогичные порталы, сайты, они имели одну главную характеристику. Они все были очень политизированы. Когда мне Олег pozvao da učestvujem u cijelom projektu, ja sam bila pomalo skeptična zato što neki slični projekti koji su pokretani bili su duboko, duboko politizovani. No, kada je prismatrilas i nekotore vrijeme čitala prosto kak posjetitelj etat portal, ja obratila vnjimanje što etat portal očin silno atličajeca od svega toga što ja vidjela ranše. Za prvo vrijeme ja sam sama bila čitalac i pratilac portala i za to vrijeme stekla sam utisak da se portal prilično razlikuje od onoga
što smo gledali ranije. I prvo je što proizvelo na mene silnije впечатление, a što v tom portalu, opet je odlično od mnogih, prekrasna redaktura. Все мои опечатки, ошибки, которых я много делаю, набирая на клавишах, все подробным образом было исправлено. И я обратила внимание, что само качество портала, оно выдерживает профессиональный уровень, что, правда, бывает нередко, когда сейчас во многих интернет-изданиях считается нормальным публиковать текст автора таким, каким он пришел, то здесь, на «Балканисте», работает удивительно хороший редакторский коллектив. И все вместе, и дизайн, и редактура, и сами тексты, естественно, выполняются на высоком профессиональном уровне. Для меня это очень важно. Veoma je važno što moji tekstovi koje sam slala kad sam počela da ih šaljem, primijetila sam odmah da je veoma kvalitetna korektura, dakle, lektura, veoma kvalitetna lektura, da su svi tekstovi, ja često pravim neke greške prilikom pisanja, takozvano autorsko sljepilo, međutim, primijetio sam da se tekstovi, da se tekstovi zaista pažljivo lektorišu i vrlo kvalitetno, i danas je čest slučaj da na mnogim internet portalima kvalitet tekstova pada zato što se tekst pošalje tako kako ga uradio autor i niko na tekst manje se obraća pažnje nego što je to bilo prije, što na Balkanistu nije slučaj. Второе, što для меня оказалось очень важным, это широта взгляда редактора, очевидно, и самого авторского коллектива. Видно, что здесь привлекаются журналисты и писатели, которые представляют самые разнообразные взгляды и очень разные точки зрения на события. Još jedan od kvaliteta koji bih izdvojila za projekat Balkanista, to je raznovrsnost i širina. Dakle, razni autori koji ovdje pišu imaju različite poglede i kao takvi prilično su, dakle, raznovrsni, i svi ljudi mogu naći neku ono što ih interesuje. I treće, što takođe za mene je veoma važno, to je širina tematike. To je, и вы увидите, когда возьмете книгу в руки, здесь очень хорошо представлены все направления, и вы увидите, насколько широка тематика, как широко покрываются и события, и темы, и интересы читательской аудитории. И когда, recimo, возьмете книгу и поглядите, видите третий важный момент, то є ширина тематики, дакле, да сви автори, кои пишу, prilično obimno sa više strana, i to je još jedan plus ove knjige. Ja načela s toho, što po zakazu redakcije napisala nekoliko tekstov o gradah Srbije. Ja, no, kak i vse, mi zdes očin ljublju Srbiju i osobino ljublju jo prekrasne gorada, Белград, и ваш замечательный город, и Ниш. И вот здесь, в этот сборник, вошел мой рассказ о Белграде. Я сам почала да пишу, мои почетные текстовые были су о више градова Србије, Белграду, Нишу и другима. Я веома волим Србију и српске градови. Први текст који је уключен у саму книгу, и текст који је уключен у ову книгу је текст о граду Белграду. И я увидела и хорошую реакцию читателей, и увидела, что это тот коллектив, с которым я бы хотела работать, и поэтому я вместе с моими коллегами решила, что именно здесь, в «Балканисте», мы будем публиковать главы из моей книги
наверное, это не очень будет неуместно упомянуть, что я вместе с моими коллегами выпускаю серию путеводителей по Сербии, «Моя прекрасная Сербия», «Моя вкусная Сербия». И вот за это лето мы написали книгу «Моя здоровая Сербия», и главы из этой новой книги, которая выходит вот этой весной, были опубликованы на «Балканисте». Ja sam sa svojim kolegama rješila da dijelove knjige koje sam pisala i koje planiram da pišem, bio sam autor više turističkih vodiča o Srbiji, zatim vodiča ukus, gdje pojesti u Srbiji, ukusna Srbija, zdrava Srbija iz te knjige koja će izaći ovog proljeća. Jedna glava se je takođe ušla u sastav knjige. I ja zametila što čitateljski interes k toj temi, k temi putešestvija po Srbiji, k temi ozdravljenja u Srbiji bil očin balšoj. I primijetio sam da je veliku publiku i da su ljudi zaista čitali i pratili kako ozdraviti u Srbiji taj moj neki osvrt. Tako što ja... Zaista je bio praćen i čitan. Nadeju što mi vnesli i svoju dolju u uspjeh portala Balkanist. Tako da mislim da sam i sama dala doprinos za uspjeh portala Balkanist. Практически все темы охвачены балканистом. Я только могу сказать, не хватает немножко романтики. Возможно, вам стоит начать публиковать и какой-нибудь любовный роман. В книге единственное, так скажем, со стороны мало, может, не знаю, дали замерка права речи, или так запажание, да на балканисту фали романтики. I da bi možda bilo, ne bi bilo loše da se na portalu objavi neki ljubavni roman. I tada uspjeh bil bi po apsolutnom. I tada bi uspjeh bio apsolutan. Hvala vam. Pa, ja sam iz Crne Gore, ja sam inače često putovao u Rusiji, sa Olegom sam imao prilike da se upoznamo privatno. Kada je kretao na ovaj sastanak, sretali smo se i na javnim skupovima u Rusiji, imamo i krug zajedničkih prijatelja i došli smo, sa njegove strane došao je predlog da na neke određene teme napišem tekstove, što se tiče naše drage koleginice Jelene Zelinske. Moj pristup tekstovima za Balkanist je bio potpuno drugačiji, zato što ja ne dolazim iz neke, za nas koji živimo tamo Crne Gore, to nije romantična zemlja, to nije romantično podneblje, već kako da kažem, sasvim nešto drugo je doći, odmarati, a živjeti u zemlji, to je druga situacija. Svoje tekstove za Balkanist počeo sam da pišem 2019. godine, prije možda ravno dvije godine, otprilike će biti dvije godine, i mogu da kažem da su oni prošli kroz neke tri faze. Prva faza je bila, dakle, počela je prije otprilike dvije godine i tu sam, smatram značajnim što sam auditorijum u Rusiji uspio da upoznam sa našim problemima sa kojima se sreće Crna Gora. Tu bih izdvojio dva teksta od njih 7-8 koji su izašli u tom periodu. Jedan tekst se ticao presude za takozvani skandalozni državni udar, u kome su osuđeni građani Rusije i optužena država Rusija, i tu sam, zbog toga što sam cijeli slučaj detaljno pratio, lično se družio sa ljudima koji su bili suđeni i osuđeni, i od njih i njihovih advokata iznio sam neke bitne podatke zbog čega je sam taj slučaj bio takav kakav jeste, o kakvom vjerovatno ni u dijelima ni Franca Kafke ni drugima koji su pisali o jazavac pred sudom, evo vi ste, vaš imenjak i prezimenjak je napisao jedno, dakle, takvo dijelo,
proces u Crnoj Gori je još, ukoliko ga, taj zadržavni udar, ukoliko ga predstavite i faktografski, on je, dakle, smješniji i apsurdniji od bilo kog sličnog slučaja. I kako je, recimo, izjavio u intervju koji sam uzimao za jedan drugi medij, istina, i ranije nego što je počeo Balkanist, Georg Engelhardt, saradnik Ruske akademije nauka, Instituta za slavistiku, da je sam proces za državni udar više opteretio odnose Rusije i Crne Gore nego ulazak Crne Gore u NATO, jer je Crna Gora pristala da bude oruđe Zapada u kompromitaciji Rusije, jer ljudi, mi u Crnoj Gori smo znali, čak ni pristalice vlasti apsolutno nisu vjerovali u to što je prikazano, međutim u šturim novinarskim agencijskim izvještajima koje bi išle u svjetskim medijima, zaista se nije mogla steći prava slika. Drugi tekst koji je bitan iz tog perioda, gdje sam građanin Rusije uspio da iznesem podatke o velikoj diskriminaciji srpskog naroda, odnosno građana Crne Gore koji se osjećaju Srbima u državnim, u više od polovine ministarstava, sudova i državnih institucija, nije se nalazio, nije radio ni jedan građanin koji se opredijelio kao Srbin. Srba je po popisu prošlom bilo 27% i tu možemo još otprilike 1,5% dodati onih koji su se izjasnili kao Crnogorac Srbin i Srbin Crnogorac, dakle gotovo 30% ih je Srba bilo po poslednjem popisu u Crnoj Gori iz 2011. godine, a u državnoj upravi ih je bilo manje od 5% ukupno, a u gotovo polovini institucija nije bio zapošljen ni jedan. Druga faza mojih tekstova počinje kada i kreće Balkanist na srpskom jeziku. Tu sam dobio priliku da detaljno govorim o jednom značajnom, kada se bude pisala istorija, to će ostati sigurno upamćeno kao svijetle stranice zlatnim slovima, masovne litije koje su počele protiv zakona o slobodi vjeroispovijesti. Dobio sam bio priliku da opišem šta su nedostaci tog nazovi zakona, a i da rasvijetlim okolnosti pod kojima je donijet. Prvi sam pisao o posjeti američkog ambasadora za vjerske slobode Sema Braunbenka, čovjeka koji je zapalio raskol u Ukrajini, koji je nakon njegovog imenovanja u februaru 2018. godine uspio da za manje od godinu dana, šireći svoj uticaj na Carigradskog patrijarha, izazove haos između Moskve i Carigrada i raspiri crkveni raskol u Ukrajini. Taj čovjek je došao u Crnu Goru 15. novembra i postoje realne sumnje da je upravo on izvršio pritisak na Đukanovića da donese taj sporni zakon. Inače, zakon je u raspravi u Crnoj Gori se nalazio od kraja 2014. godine. Dakle, 6 godina se Đukanović ustezao da donese taj zakon i donio ga je tada kada ga je donio. I onda ljude u čitavom pravoslavnom i hrišćanskom svijetu privukle su i zainteresovale te veličanstvene litije na kojima su 200.000 ljudi uzimale učešće u svim crnogorskim gradovima, što je trećina populacije, da se nije desio ne ni jedan incident, nego nije bačen čak ni jedan papirić gdje su litije prolazile. Sa završetkom litija počeo moj treći fazu, izdvojio bih, to je sadašnji trenutak. Nakon što su litije završene i što se krenulo u predizbornu kampanju, napravio sam intervju sa sadašnjim predsjednikom vlade Zdravkom Krivokapićem i neki prijatelji su mi sutra dan kada su to pročitali, možda i njih desetak, rekli da nisi malo pretjerao jer sam naslov novi lider crnogorske opozicije. Ja sam taj potencijal u premijeru prepoznao, međutim, kako vrijeme prolazi i kako je došla ova tmurna jesen i sam premijer je i svojim postupcima i kadrovskim rešenjima napravio niz nekih ozbiljnih problema i loših poteza i tim lošim potezima nije opravdao, sve manje i manje opravdava povjerenje koje je imao. Sljedeći tekst koji će, se nadam, izaći u narednih nekoliko dana, biće posvećen odnosu aktuelne crnogorske vlasti prema
Rusiji. I da li je taj, i koliko je taj odnos u stvari nove vlasti, na moj, po mom mišljenju, licemjeren. Prije nekoliko dana imali smo jedan skandalozan intervju ministra inostranih poslova Crne Gore, Raša Tudeju, u kome je izjavio da protiv Rusije uopšte nisu uvedene sankcije, nego restriktivne mjere, ali ruska vlast otprilike to ne kapira. Zatim pokušao je da umanji ekonomski značaj rusko-crnogorske saradnje. Kada je govorio o ekonomiji, nije unio stavku turizam, koja je, Rusi su najbrojniji turisti, turisti sa najvećom potrošnjom, po podacima Nacionalne turističke organizacije, 393.000 ruskih turista je Crnogoru posjetilo 2019. godine, o kojoj ministar govori. Prosječno ruski turista je trošio 833 evra za svoje ljetovanje, što je oko 330 miliona. A sa druge strane, čak je i robna razmjena, koja zaista nije velika, posebno u periodu kada nije dozvoljen izvoz crnogorskih vina, ministar iz nekog svog razloga, da bi mogao da poentira da je 100 puta veća robna razmjena sa Evropskom unijom, i tu robnu razmjenu sa 27 miliona po zvaničnoj crnogorskoj državnoj agenciji za statistiku Monstat umanjio na 11 miliona, da bi mogao da poentira, kažem, mi moramo da budemo sa Evropom, jer sa Evropom imamo 100 puta veću trgovinsku razmjenu, a trgovinska razmjena sa Evropom jeste 1,4 milijarde, ali Crna Gora izvozi 150 miliona, uvozi 1,250 milijardi, dakle, od naše sirotinje svake godine 1,100 milijuna se odlije toj bogatoj ekonomiji Evropske unije. I sve u svemu, nadam se da će se projekat Balkanista i dalje razvijeti, da će se dodati neki novi, kvalitetni sadržaj. Ja se izvinjam ukoliko sam vas malo udavio situacijom u Crnoj Gori, koja je već evo jedno 2-3 godine poprilično zapaljiva, nažalost, ni sada se ne stišava i zemlja ne ide tim razvojem kojim je trebala. Nadam se da ću nastaviti da sarađujem i kao do sada rusku javnosti predstavljam utiske o Crnoj Gori jednog lokalnog čovjeka koji takođe, kako moji kolege, vole Srbiju i Crnu Goru, ja volim Rusiju. Hvala vam na pažnji. Moram da izrazim zadovoljstvo što me Petar Kočić, kao predsjednik Društva novinara Vojvodine, pozvao da učestvujem u ovoj promociji. Čast mi je da sam upoznao Olega Bondarenka i koleginicu Jelenu Zelinski, taj kolegu iz Crne Gore. Ja sam pregledao negde 80 tekstova sa sajta, posebno oštampao desetak koji su mi se naročito svideli, i naravno u ovom zborniku radova ima mnogo više, tako da ću tek da uživam u čitanju ovih tekstova. Moram da kažem nešto o sebi. Ja sam dosta 4 puta bio u Rusiji, prvi put 73. godine kao maturant gimnazije, i to iz Bosne i Hercegovine. Drugi put kao absolvent Fakulteta političkih nauka u Beogradu, dakle iz Srbije i glavnog grada Jugoslavije. Treći put kao asistent koji je vodio absolvente ekonomskog i pedagoškog fakulteta iz Osijeka, dakle iz Hrvatske. I četvrti put sam bio u novembru 2019. godine u Rusiji. Imali smo jednu naučnu konferenciju arheološku u Tuli, odnosno na Kulikovom polju. Tako da ona prva tri, odnosno dva turistička i ova dva poslovne posete su mi mnogo značile. U jednom od ovih tekstova kaže se da je ruska predstava u Balkanu odavno zastarela. I naše predstave o Rusiji su takođe odavno zastarele. Mi, neke starije generacije, išli smo iz SFRJ u Savez Sovjetskih socijalističkih republika, u zemlju ideološku, u zemlju bez imena. Jer šta to znači? Savez Sovjetskih socijalističkih republika. Znači, skupile se nekih 15 republika, i ono što je bilo utemeljeno na ideologiji, kada ta ideologija prestane biti
aktuelna tada, propada i država. To je jedna velika pouka, naravno, koje Rusi sigurno imaju. S druge strane, Srbi su svoju državnost, pobedu u Prvom svjetskom ratu uneli u Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. I ja često poredim Aleksandra sa carom Dušanom kada je on proglasio da je car i Srba, Grka, Bugara, Albanaca i tako dalje, da je to bio dobar pokazatelj da to neće dugo da traje. Dakle, posljednjih 100 godina i Srbi i Rusi su izgubili, mi zbog jugoslovenstva i naravno pola tog perioda komunizma, a oni isti period zbog komunizma. I ostavili su izma Rusije 25 miliona Rusa, a granice Srbiji su određivali naravno komunisti, tako da je ogroman broj Srba ostao izvan Srbije i neki najveći uspeh srpske opšte politike 20. veka je Republika Srpska i mogući povratak Crne Gore svojim pravim korenima, a ne izmišljanju nacije, jer ta nacija se zove prema predelu, a ne predel prema naciji. Srbija se zove Srbija zato što su je stvorili Srbi, a na primjer bosanska neka identifikacija, Bosna postoji još u rimskom periodu kao teritorija, kao reka, Una, Sana, Bosna, sve su to toponimi. Dakle, to je nešto što se u ovim analizama vodi računa. Dakle, ovdje nije samo prisutno komentarisanje aktuelnih pitanja, nego kontekstuiranje tog pitanja. Dakle, zalazi se u prošlost, ali se vodi računa u nekakvom geopolitičkom okruženju. Ja sam izdvojio više tema koje su ovdje prilično dobro obrađene i od srpskih i od ruskih autora. To je crkvena istorija. Znamo u savremeno, evo, u ovih, dakle u aktualno vreme, značaj Rusa i Rusije za spomen hram Svetog Save. Zatim to je upoznavanje sa državnom istorijom, kako ruskom, tako i srpskom. To je ekonomska saradnja, naravno ima i ekonomskih analiza, zatim to je vojna saradnja. Zatim to je kulturna saradnja. I kada u popularnoj kulturi, kao što je film, imate intervjue, razgovore ili sopstvene neka mišljenja jednog Miloša Bikovića ili profesora, režisera Emira Kusturice, tada to je apsolutno nešto što privlači pažnju. Mislim, postoji ona kulturna saradnja koja nije toliko afirmisana. Ja dok sam bio direktor Muzeja Vojvodine u Novom Sadu, mi imamo potpisan sporazum o zajedničkim arheološkim istraživanjima sa državnim ermitažom, sa arheološkim institutom Ruske akademije nauka, sa muzejem u Tuli i tako dalje. I skoro posljednjih 7-8 godina uvek ekipa stručnjaka iz Rusije dolazi na iskopavanja u Čurugu, jer se tu pronalaze neke stari slavenski artefakti koji prevazilaze ono uvreženo na osnovu neke germanske nauke o tome o seobi iz 7. veka. Dakle, tu se traže neke sličnosti na onim čime se ruski arheolozi bave u samoj Rusiji i naravno srpski arheolozi u Srbiji i pronalaze se mnoge zajedničke stvari. To, recimo, nije dovoljno afirmisano. Zatim, naravno, uvek je doživljaj, naravno, Moskva, Sankt Peterburg i tako dalje obići, ali Borodinska bitka, dakle, ona panorama koja je bio u Rusiji video, znači, to je impresivno. Ono posljednje što su Rusi izuzetno uradili, to je vezano za Kulikovsku bitku 1380. godine. Tamo je napravljen tako moderan muzej koji je prikazao i rekonstruisao ne samo bitku, nego ceo taj kraj je istražen i zemljište, i živi, i drugi svet. Tako da može biti uzor, naravno, i za nas. Znam da su kolege odlikovane sa državnog nivoa za taj poduhvat.
Zatim to je medijska saradnja, gde Društvo novinara Vojvodine stvarno ima sa Savezom ruskih profesionalaca u novinarstvu odličnu saradnju koju treba dalje negovati i da, evo, i ovo je jedan od načina. Zatim to je afirmacija turističkih obostrano potencijala. Vidim da ovde ima i uticaja mode iz naše zemlje na prilike u Rusiji. Paralelno s time, kada uporedim ono što sam video na Kolikovom polju i kad se setim Kosovske bitke 1389. godine, mi nemamo nigde ništa u stvari da vidimo vezano za Kosovsku bitku. U Narodnom muzeju u Kruševcu ima jedan mali deo koji se odnosi, ali nemamo na terenu koji je sada u stvari pod okupacijom Zapada. Video sam tamo da ima kip Miloša Obilića, bronzeni jedan u samom muzeju na Kulikovom polju, da ima prikaz bitke na karti kako se te bitke prikazivale i naravno prikazane su sve bitke iz tog veka koje su bile značajne. Ovi tekstovi su pisani precizno, ali ne pretenciozno. Dakle, oni nemaju naučni aparat i ne treba da ga imaju da bi bili lakše čitani. Dakle, čitalac proverom više tekstova stiče poverenje u podatke koji se tu iznose. Dakle, nije reč o propagandi, na što je koleginica ukazala, nego prosto imaju čak i različitih pogleda s kojima nekima se lično ne slažem, ali to bi onda trebalo da zazove da napišem neki tekst na određenu temu, što ću svakako učiniti i bit će mi čast da vremenu postanem saradnik balkanista. Hvala. Dakle, ja sam oduševljen sa tekstima koje sam pročitao, nisam uspeo sve, ali je to nešto što svakako treba primisati i ova knjiga Zbornik radova svakako može biti priručnik svakog onoga ko pokušava da razume poziciju Rusije, ruskog naroda, poziciju Srbije, srpskog naroda. Mi iz nepoznavanja aktuelne situacije, pa ni istorije i međusobnih prožimanja, saradnje i tako dalje, imamo površne predstave i ne uvek prave predstave o tome šta u kom momentu može da uradi jedna ili druga zemlja ili jedan ili drugi narod. Ono što svakako je odlika, to je kontinuitet međusobnog poštovanja i međusobne ljubavi između Srba i Rusa, između crkvenih organizacija, a tu naravno da se pojavljaju problematične stvari. Recimo, Srpska pravoslavna crkva Makedonskoj daje autonomiju, ali oni hoće autokefalnost, što niko ne odobrava. Slična je situacija sa u Ukrajini. Dakle, na mnogo polja događaju se neki paralelni procesi i u Rusiji i u Srbiji, samo što je to kod njih mnogo veće, a kod nas mnogo manje, i s time da najpre neprijatelji Rusije isprobaju najprije Srbima ono što žele da urade u Rusiji. Mislim da je to jedno od značajnih saznanja koji proizilazi iz analize ovih tekstova. Kada je se malo uđe u istoriju, tada znamo da u posljednja 4 veka sa zapada su stalno kretale neke ogromne invazije na Rusiju. Početkom 18. veka imamo onu bitku koju će Petar Veliki dobiti protiv Šveđana, gde je Rusija ipak onda postala imperialna. 1812. imamo Francusku i Napoleona, ali nije on sam išao, nego iz cele Evrope su išle trupe na Rusiju. U 20. veku imamo Nemačku invaziju, odnosno Hitleru, gde takođe nisu samo Nemci, nego i mnogi drugi učestvovali. I zaočekivati u 21. veku da se slično nešto ponovi sa snagama predvođenim Sjedinjenim Američkim Državama, je li to neko, ako kao čopor za letanje na Rusiju, bude u proseku svako 100 godina. Ja verujem da su to
Rusi svesni. Ja bar imam takav utisak da je to neka neminovnost. Naravno, iz svih tih stoletnih bitaka, kao ono kad stoletni povodnji budu poplave, kaže stogodišnje vode, e tako i ovo bude neka stogodišnja poplava na Rusiju i uvek su se te poplave uz ogromne žrtve završavale u korist Rusije. Nadam se da i ovi koji planiraju nešto tako i sada se zvecka oružjem u tom kontaktnom delu između Ukrajine i Rusije da neće eskalirati do te mere. Dakle, ovi su tekstovi poučni, pitki za čitanje, lepo uređeni, stilski, dakle to pišu pismeni ljudi, a kad vidim ovde da su autori u stvari iz raznih instituta, fakulteta, profesionalni novinari, analitičari, onda to uopšte nije čudno. Dakle, podržao bih da se nastavi i podržao bih da se svako tako godinu, dve objavi po jedan zbornik radova odabranih tekstova, jer ono može biti instruktivan za privrednike, diplomate, novinare, građane, kulturne radnike i mnoge druge. Dakle, podržavam, zahvaljujem na prilici da pohvalim ono što je za pohvalu i da obećam saradnju. Hvala vam. Hvala vam. Sa zadovoljstvom. Hvala vam. Evo, mi privodimo kraju ovu našu prezentaciju. Ja bih još kolegu Olega zamolio da se nekom završnom rečju ili porukom još jednom obrati. Ovde imamo takođe u ovom zborniku ima i imamo takođe i tekstovi iz Vojvodine. Naprimer, jedan član koji se zove Sremski Karlovce, grad u kom je crni baron pio bermet, zato što, kako vi znate, u Sremske Karlovcama 4 godine živeo zadnji glavnokomandovač Beli armije, baron Petar Vrangelj. I to mu je sahranjeno otac u Karlovcima, njegov otac. Da, i ja moram da kažem šta svi ovi tekstovi i svi autori koji pisali ovi tekstovi, a 90% naših autora su Rusi, u svakom svom tekstu puno vole Srbiju i na moj pogled to je glavna stvara. Ne možeš biti profesional, specijalist, balkanist, kad ne voliš Srbiju, kad ne voliš Balkane. To treba osjećati srcem. I ja to osjećam srcem zadnje 13 godine i svi moji kolegi takođe. Kako je rekao Emir Kusturica na našem putovanju za Republiku Srpsku, i ovde ima ovaj članak, putajte tam gde vas voli. I ja mogu otvoreno da kažem, osjećam sebe kao nezvaničnog ambasadora Balkan u Rusiji, zato što volim vašu zemlju. A šta se tiče konkretnih primjera, danas bio 2 puta na televiziji u Srbiji, na Pinku, na K1, i pitali me novinare, a šta može da učinimo još? Zato što baš sve imamo u biznosu, u poljoprivrede, gas, energetika, sve, baš sve ima. Šta može da učinimo još za razvoj odnose, boljeg odnosa između Rusije i Srbije? I ja imam odgovor, dve misli. Imam odgovor, prvo, od sutra, na primjer, bit će kraj leta iz Moskve za Stambul, za Tursku, zato što dosta je loša danas situacija sa koronavirusom u Turskoj i na meseci po dana zabranjene svi letovi za Tursku, a Stambul bio zadnju godinu kao neke za Rusiju hub, prozor za svet, zato što puno ljudi, na primjer ja sam putovao za Beograd kad ne bilo direktnog leta preko Stambulu, da, i puno drugih ljudi putovali za drugi zemalje preko Stambula, a sad neće biti takva mogućnost više.
pa može šta učinimo? Što bi Beograd postao danas, kad ima svakodnevne letove za Rusiju, takvim hubom? A šta se tiče geopolitike, verovatno vi znate kakvi je loši danas, nažalost, odnose bilateralne između Rusije i Zapada, a Rusije i Evropske unije, Rusije i Americi, i siguran sam što za sačuvanje stabilnosti i mira u svetu nama svim treba nova Helsinska mirovna konferencija, koja je bila u 1975. godine, gde je bio osnivan današnji UEPS. Da. A gde može napraviti, na primjer, ovu konferenciju danas? U neutralnoj zemlji, koja ima izuzetne dobre odnose i sa Rusijom, sa Kinom, sa arapskim svetom i sa Zapadom. A gde je ova zemlja? Ovde. To je Srbija. Nadam se da Balkane postane, i Srbija posebno postane, istok mira za svet, ne rata. Hvala.